Sara, odlučila si da se upustiš u muzičke vode. Tako je. Ti si neko koji u zadruzi se bavio i na Zadrugoviziji pevala si ovako. Da. Čime ćeš se baviti u muzičkim vodama, odnosno koji je tvoj pravac? Pa moj pravac je, da kažemo, neka ta urbanija novija, sorta muzike koja to interesuje i generalno gledalci koji mene prate su blizu mojih godina, tako da trudit ću se da zainteresujem svoje vršnjake. Danas je tvoj tim sa tobom. Tako je. Šta je ono što ćete danas raditi? Pa evo, mogu oni da vas upute u sve, pošto ja sam najmanje upućena ovdje. Pa ajde, ja ću da krenem sa par rečenica. Ovako, naša saradnja je počela sasvim slučajno, kad smo mi vidjeli, odnosno prepoznali potencijal u Tari, koja je objavila svoj snimak pevanja Senidak, ne znam koja je tačno pesma, na Instagramu, gde je devojka krucijalno i brutalno talentovana. I radit ćemo za početak tri numere. To će biti taj hip-hop rap fazon i ta neka Senidah Edita fazon. Jel si ti tu Tara pronalaziš u potpunosti? Apsolutno, da. Ja sam neko koja to kroz sve te Zadrugovizije negdje birao i pesme slične, da kažemo, nečemu u čemu se ja snalazim. Međutim, drema me uvijek me izjede na tim Zadrugovizijama, tako da najveći plan van svega toga da se izborim s tom svojim dremom. Svi negde se nagađe da li ćeš ući u Zadrugu 4 ili ne, to nećemo još da otkrivamo. Apsolutno, ja imam želju da uđem u Zadrugu 4, stvarno eto da kažemo, Zadruga 3 je bila burna, bila je paklena, ja se baš nisam snašla, dozvoljavala sam svima eto i da me uvrede, da me povrede, međutim sad kad sam prešla igrice ne vidim problem da zolazim u Zadrugu 4. Da li će tvoja prva pesma biti posvećena nekom? Apsolutno bez posvete, tako da moje emotivno stanje je zaustavljeno, lepo mi je u tom odnosu u kom sam trenutno sa nekim momkom, ali emocije su na bazi. Da li možeš da nam otkriješ deo ili stih neke pesme? Neka sve ostane tajna za sada, pa da bude veliko iznenađenje. Malo po malo ću, što se kaže, bacit ću mrvice, tako da svi će ostati uključeni. Da li će, što se tiče ekranizacije pesama, da li to možemo da očekujemo? Može da se očekuje sve će biti fantastično, eto, ovi momci su fantastični, sve kompletna organizacija mi se jako dopala, nikad ne bih radila sa nekim kom je to nije kupio na prvu, tako da kompletno spotio muzika, sve, eto, kroz 10 mjeseci i po dana, možete očekati. I za kraj, reci mi, kada budeš se upustila u muzičke vode, reci mi, muzička zvezda sa kojom bi volila da snimiš duet? Pa, generalno mi se muškarci više dopadaju, ja sam nekako volim muškarce jako, tako da, generalno imam i muško društvo, ali eto da kažemo da izdvojimo od žena, to je Senida, ona mi je, ne znam, da kažemo, eto, moja alter ego, a što se tiče muškaraca, tu su ti Djale i Bubaj i ostali reperi, tako da, njih volim. Hvala ti.